ovom ulicom više neću da prolazim. Toliko je bilo lepo, ispunili ste ovaj prostor tako jednim punim glasom. Razloga da živim, razlog da se smejem, pa makar da... Intonacija čista, fraza izgrađena. Odakle vam snaga da pevate, a imate tako veliki problem? Ali nekako to me čini jače. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na Prvoj.